Nepunih 9 godina posle čuvenog i, da kažem, pionirskog leta braće Rajt, Srbija je oformila svoju komandu vazduhoplovstva. 1912. godine je tadašnje vojno rukovodstvo i državno rukovodstvo shvatilo šta znači braniti svoje nebo nad otadžbinom. I od tada je krenula, da kažem, istorijska epopeja, odnosno istorijski pohod naših pilota koji su pokazivali da nema toga što može da ih zaustavi u odbrani neba nad otadžbinom. Pošto se ovom jubileju priključila tako što je, evo kao što je i rekao moj prethodnik, pažljivo odlučila za izbor nekih šest modela vazduhoplova i to je naš akademski slikar Boba Savić za mene, ovako da kažem, jako lepo uradio. Čitav je niz vazduhoplova, krenemo od balona Srbije pa do zadnjeg modela aviona Laste. Ja odmah da kažem da i Pošta Srbije, a i vojska, svako na svoj način su u svojoj organizaciji na neki način vojne organizacije, svi mi smo pod uniformama. Ja odmah da vam kažem da, eto, poštare naši građani drage volje primaju i mislim da je jedino uniformisano lice koje vi širokih ruku primate, to je poštar. A opet, ako kažem, za plavce, da plavci izmamljuju, ovako da kažem, barem ovom lepšem delovi i slabiji polovini uzdahe, pa to smo se uverili u more serija koje, tako je, Cvet nacije, koje pratimo na našoj televiziji. Još jedan put da ponovim, znači ne bih vam oduzimao vreme da i vi, što kažu, budete u prilici da pogledate impresije, znači uz ovih šest maraka izdati prigodan koverat i ja na ovaj način pozivam gospodina Joksimovića da otvori izložbu, a znači velike pozdrave imate od pošte. I ujedno, gospodinu Joksimoviću bih hteo da dam jedan prigodan album koji će on proslediti verovatno višim, što bi rekli, strukturama u vojsci. Neka bude ovo jedna uspomena i sećanje na ovaj lep jubilej. Još jedan put čestitam i čestitam vam u ime pošte.